I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Kao što možete vidjeti po nas našeg videa, danas igramo Minecraft. Tako da lajkite video i subscribe se na moj kanal i možemo odmah krenuti. Znači ovako, nećemo ništa dužiti, možemo odmah da krenemo. Znači, idemo sada na My World, Survival, ok. Znači tu smo. Inače ljudi moji, ovo je pravi Minecraft, tako da šta mi to radimo u Minecraftu, e pa vidjet ćete. Ne znam koliko će dugo trajati ovaj video, ok, idemo proceed, pošto planiram da u ovoj epizodi Minecrafta napravim svoju kuću u Minecraftu, znači da napravim kuću, svoju prvu kuću u ovom pravom Minecraftu, tako da eto. Vidim da vam se nešto nije baš svidio jučerašnji video, tako da ne znam da li da ga izbrišem ili da ga ostavim, ali neću da ga brišem, ostavit ću ga, šta ćeš, ok. Ajde, više hoće li ovo. Ok, ljudima, znači tu smo. Tu imamo ovdje ovo drvo, ok. To drvo ćemo da srušimo, je li tako, ok. Inače, super je što u ovom pravom Minecraftu nema reklama. To je odlično. Imamo 8 ovih drveta. Odlično. Da vidimo, ajde. Da napravimo ovaj crafting table, napravit ćemo crafting table, to je to. Sad idemo da postavimo ovdje crafting table, ok. Gledaj, neke pećine ovdje, dobro. Idemo sada da napravimo par ovih komada ovog drveta ovdje. Imamo 28 komada. Odlično. Mislim da je to dobro za početak. Ne znam... Sve zavisi kakva veličina će nam biti kuća. Tako da, ne znam gdje da je napravim. Gdje je našu kuću da napravim. Tako, ok. Samo da vidimo. Volio bi da mi vi to kažete gdje da napravim svoju kuću, jer ja ne znam. Ovaj video će potrajati dok se budem smislio gdje da napravim kuću. Ma realno, ajde, nema veze. Stavit ću, ovdje ću napraviti. Ajde. Tu negdje blizu ove pećine ovdje. Gdje sam ja vidio pećinu? Ajno je tamo. Znači blizu ove pećine ću napraviti ja kuću. Da imam pećinu u blizini. Tako da evo ovdje. Mislim da je ovdje dobro. Ajde. Tu ćemo napraviti. Ok. Dobro. Još jedan blok. Ajde, to je to. Idemo sad ovdje. To je to. Ne, propos. Dobro. Idemo sad ovdje, ok. Ljudi moji, pada mrak. Znači, mrak pada, ok. Nisam mislio ovako, čekaj. Ovo moramo da srušimo. Uskoro će doći mobovi, pošto je mrak. Tako da, čekaj. Ajmo. Eto je to. Evo jedne ovce, treba mi ovce. Treba mi ovca, čekaj, moram ubiti ovcu, zašto? Pa treba mi vune, pošto ja nemam uopšte vune, čekaj, ovo da srušimo. Ok, to ćemo srušiti. Gde si ti, ovco? E, ćao ovcu. Šta ima? Ok, moram to ubiti, nažalost. Izvini, žao mi je. Ko me sad udari? Neko me udari ovdje. Ok, mislim da je neki mob, ne znam koji. Halo, a, tamo ima kripera. Gle, koliko kripera ima. Kriperu, gdje si kriperu batonga? Dođi ovamo. Nisam to trebao da uradim. Čekaj, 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 čekaj. Moram ja da bežim. Znači, ja ću da bežim. Jel se meni čini ili ono skeleton? Jeste, evo ga skeleton. Skeleton. Eno ga kriper. Kriperov, nemoj da eksplodiraš to slučajno. Alo, jesi čuo? Ne, ne, ne. E, kriperov, ajde pukni ovdje, please. Ovdje pukni, nemoj tamo blizu moje kući. E tu. E to. Skino mi je pola helta. Nemoj ti skeletonu, please. Ovo je već komplikovano. Znači, borim se sa mobovima. Znači, ovo će biti baš teško, znači,
Sva sreća pa imam ovo od ovce. Hranu. Ajde, jedi. Joj. Moram da pobegnem. Eno ga, kriper, čekaj, čekaj. Jedi. Moram samo da otrčim. Ajde, pojedi to. Čekaj. Tu je pauk. Eno ga, zombi. Ajde, potrči malo brže, čekaj. Trči, brže. Brže kad ti kažem, okej. Okay. Ajde ja da iskopam ovdje jednu sebi rupu. Da me niko ne vidi, okej. Okay. To je to. Evo ga pauk. Gdje si pauče? Gle što me gleda. Pauk ima 8 očiju. Kako sam umro? Zombi, sad kad ti prišim jednu šamarčinu, jesi čuo? Koliko me nervira ovaj zombi, sad bi ga nabio u glavu. Respawn. Sva sreća, pa su mi tu stvari. Molim te da se nisu respawnovale moje stvari. Gdje sam ja? Alo, gdje je meni kuća? Što sam započeo da pravim? Ok, tu je, dobro. Samo moram biti brz da mi slučajno stvari ne budu nestale, ok? Ajde! A što ne mogu ući? E, dobro, ušao sam. To je to. Zatvori se. U stvari, otvorit ću da vidim. Da vidim nešto. Ubi zombija! Zombi je ovdje ušao sa mnom. Joj, jel moguće? Ok, ljudima, znači sad sam ušao u drugi svet, zato što onaj svet je najteži, znači borio sam se sa mobovima. Znaš koliko je to bilo teško. Šta je ono, ljudi moji? Vidio sam neko zvonce ovdje. A nije to zvonce, to je... Tu su kornjače, ljudi moji. What? Zar ima i kornjača ovdje, pa... Možda napravim jedan video Minecraft preživljavanje na ostrvu. Da snimim taj serijal. Ostavite na ovom videu 5 lajkova ako baš to želite da vam snimim. Neki novi serijal. Stalno igram Minecraft preživljavanje. Planiram uskoro da promenim kako se zove Minecraft preživljavanje, da snimim Minecraft preživljavanje na ostrvu ili u džungli ili tako nešto. Vidite ovo, ljudi moji, znači tu imamo nešto započeto. Neko je pokušao da napravi neki nether portal. Ili ovo niko nije napravio, nego to je stvorio Minecraft. Ne znam, ok. Uglavnom, ljudi moji, ajmo sad, ovdje ćemo napraviti kuću gdje su ove lepe kornjače. 40 komada imam ovog drveta, belog. Gdje da počnem da pravim, ok. Ovdje ćemo, ok. Evo ovdje, mislim da bi tu bilo odlično, tu, da započnemo, ok. Čekaj, to. Inače, ljudi moji, ovaj video će malo da kasni, tako da eto samo da znate, ok. Uglavnom, to je to, joj, ne tako. Ne tako, moram da srušim ovaj blok. Ok. Idemo. To je to. Sad samo trebamo da napravimo, kako se zove, ove bre... Stubove, od kuće, da, zidove, hoću reći, zidove, da. Uzet ćemo 4 komada ovog drveta, da bi napravili te zidove. Ok. Znači, ovo ćemo uzeti. To je to. Idemo sad, ovo ćemo ovdje da postavimo, tu, ovo tu. I na kraju ocenite moju kuću od 1 do 10 u Minecraftu, da vidim šta ćete da kažete, ok. To je to, sad ćemo ovo ovdje da poredamo. Neće biti neka velika kuća.
Znači, bit će onako srednje veličine ili možda mala, ne znam, vidjet ću. Okej, trebam sad opet da isečem drveta, okej. Još 5 komada ovih mi je ostalo. Hoću do kraja ovo da završim i mislim da imaću tačno dovoljno, jel' tako? Samo trenutak, to je to. Imaću tačno, ljudi moji, znači tačno imam. Sad ovo moram da srušim da izađem odavde, okej. To je to. To ovdje postavimo, dobro. Samo da ja nađem, evo ga. Sva sreća, pa tu u blizini ima dosta drveta. Da nema dosta drva, onda... Okej. Tu smo se sponovali. Nadam se da neće sad odmah pasti mrak, jer ne bih želo da me odmah mobovi ubio. Znaš koliko je teško kada... kada je mrak i kad te mobovi ubiju. Na sve strane. Znači, zombi me ubio 2 put već. 2 put sam umro u ovom videu. Tako da, ljudi moji, sad sam se mnogo iznervirao. Ali nema veze, ljudi moji, evo. Sad je dan u Minecraftu. Znači, sad je dan. Tako da, eto, okej. Šta sam sad teo? Kako se zove? Evo, to je to. Ajmo sada da napravimo još ovoga. 24 komada imam. Ne znam da li je to dovoljno, mislim da nije. Nisam siguran, mada nije dovoljno. Nije dovoljno 100%. Nema šta 100%, nije dovoljno, trebam još da nacepam, još malo. Tako da, a možda i bude dovoljno. Mislim da će biti dovoljno, nisam siguran, a možda i neće. Sad ćemo da vidimo. Znači, još samo ovo da napravim i to je to. Još 6 komada, izdrži do kraja, please. I bit će dovoljno. Šta sam ja rekao da neće biti dovoljno, bit će dovoljno. I još mi 2 komada ostala. Ali moram da napravim i plafon čak. To je to. Izlazimo sad van. Ok, ovo moram da srušim. Dobro. Dobili smo ovo jedno drvce ovde da posadimo. Odlično. Tu su ovce. E da, ovce mi trebaju. Ovce. Vidi, ovca beži. Pa nemoj da bežeš, treba mi vuna. E, ovco, nemoj da bežeš. Nećemo se tako igrati. Treba mi vuna. E da, to. I XP-a. Odlično. Čekaj, čekaj. Evo ovo ćemo da srušimo. Tako je. E, super. Koliko imam? 18 komada. 18 komada, mislim da je dovoljno. Jest, 100%. Ovdje ćemo unutar staviti crafting table, pećnicu, ali nemam kamena, tako da ne mogu napraviti pećnicu još. Ali za sad mogu da napravim crafting table i onaj chest. Tako da, eto. Možda napravim i chest room. Ne znam da li ću napraviti chest room, ali vidjet ćemo. Okej. To je to, još jedan komad mi je ostao. Imam tačno za ovaj plafon da napravim. Krov ću u drugoj epizodi Minecrafta. Sad ne mogu. Da ovaj video ne traje celu večnost. Da. Mislim, neće trajati čitavu večnost, ali... Okej. Imam jednu vunu, treba mi još 2 vune za krevet. Tako da, bez brige, okej. Uzmi ovo. E, to je to. Sad imam 16 komada. Odlično. Sad prvo da napravim crafting table, a krevet još ne mogu napraviti, tako da samo da vidimo. Crafting. Crafting table, čekaj, čekaj, čekaj. Okej. Znači, samo trenutak. A evo ga. To je to. Napravili smo jedan crafting table i to je to. Stavit ćemo ga evo ovdje. To je to. I sad još da napravimo samo jedan ovaj chest i to je to. Chest se pravi od drveta. To znam. Šta je ovo? Ovo je neki loom. Okej. Dobro. Okej, ljudi moji, tu je chest. Vidi ovo, ljudima, znači možemo napraviti 3 česta.
Ali ja ću da napravim samo jedan čest, tako da ne treba mi tri česta, znači ne trebaju mi tri česta. To je to, znači evo, čest je tu pored crafting table, tako da to je odlično. I evo, pada mrak, tako da ja sam ovdje, ja sam se ovdje zaštitio. Samo još vrata da napravim, znači ja sam zaštićen od mobova. Vrata brzo da napravim, a mogu samo ova da napravim. Ajde, to ćemo napraviti. Tri komada, ne treba mi tri, samo jedan. Jedna vrata, ok. To je to. Znači, ne vidim ništa vani, tako da, eto. Ova dva komada ćemo ostaviti ovdje. Vuna mi ne treba, ako mi slučajno mobove napadnu, da ih ne izgubim vunu. Pa, ovo mi ne treba, ovo drvce ovdje. To je to. Hrane imam. Obezbeđen sam, znači, obezbedio sam se. Tako da, još samo da napravim pećnicu, krevet i to je to. E da, ljudi moji, samo nešto da vam kažem šta se danas u školi desilo. Bio je jedan domar u školi popravljao vrata. Jedan moj neki drug se smijao. What? Se smijao, znači smijao se. I ovaj, kako se zove, on se smijao njemu i dalje vam neću govoriti, samo smo se smijali, znači crkli smo smeha, znači suze nam krenule na oči od smeha, toliko smo se smijali, opet ja, smijali. Kako smijali? Pa smijali, ok. Znači, baš smo se nasmijali, znači nasmijali, ne ide nasmijali, nego nasmijali, jel tako, ok. Znači, ispravljam sam sebe, ok, dobro. Ok, ljudima, znači, još se nešto desilo na fizičkom, znači, mi smo ušli u salu pre vremena nas šestorica je ušlo u salu pre vremena, pre nego što je nama taj nastavnik fizičkog rekao da uđemo. I mi smo se presvukli i mi smo bili u sali svo vreme i mi smo gledali i onda, kako se zove, Maniša nam je rekao da uđemo u salu i mi smo gledali kako oni igraju fudbala, mi samo sedimo tamo na klupama, ništa ne radimo. I eto, još pred kraj, znači taj naš nastavnik fizičkog nam je rekao, ovaj put vas neću upisati, sljedeći put ću vas upisati. Tako da, ljudi moji, to je to. Uglavnom, ja previše dužim s ovom pričom. Znači, završamo sad sa ovom epizodom Minecrafta. Mi se vidimo u sljedećoj epizodi Minecrafta, tako da sve najbolje i sve najbolje želim. Danas je baš sve sunčan dan. Uživajte u startku dana. Da lepo provedete ovo jutro, da lepo provedete ovaj dan i da lepo provedete ovu večer noć. To je to, a mi se vidimo u sljedećem videu i pozdrav!